Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz neodređenih integrala, radit ćemo trigonometrijske integrale i primenjivat ćemo različite trigonometrijske formule da bismo ove integrale, odnosno podintegralne funkcije uprošćavali, a zatim ih i rešavali. Ovde imamo prvi integral od 1 kroz 1 plus kosinus x dx. E sada mi odmah vidimo da ovo dole što imamo u podintegralnoj funkciji možemo da uprostimo. Mi znamo za onu formulu vezanu za trigonometrijske funkcije poluuglova, da kad imamo ovako 1 plus kosinus x pa kroz 2, da mi to možemo da napišemo kao kosinus na kvadrat od x pola. Drugim rečima, kad to pomnožimo sa 2, imat ćemo da je 1 plus kosinus x jednako 2 kosinus na kvadrat x pola. Pa ćemo umjesto ovog donjeg dela u razlomku pisati upravo to. Dakle, gore imamo jedinicu, a umjesto 1 plus kosinus x pišemo 2 kosinus na kvadrat od x pola dx. I to je sada dalje jednako. Šta bi se desilo, recimo, ako mi želimo da nađemo izvod od tangens x pola? Izvod od tangens x pola je zapravo 1 kroz kosinus na kvadrat x pola i puta izvod od x pola. Drugim rečima, to je dalje jednako izvod od x pola. Izvod od x je 1, a ova dvojka dole što je ona je konstanta, pa bukvalno to prepisujemo, dakle bit će jedna polovina. Ja ću tu, ovo što sam dobio da je jedna polovina, da napišem ispred. I ovo da prepišem, dakle, puta 1 kroz kosinus na kvadrat x pola. Znači, ja sam dobio da je izvod od tangens x pola jednako ovome. A čemu je jednako samo ovo 1 kroz kosinus na kvadrat x pola? Pa to možemo da dobijemo tako što celu jednačinu pomnožimo sa 2. Dakle, imat ćemo da je 2 što množi izvod od tangens x pola jednako 1 kroz kosinus na kvadrat x pola. Šta će nam sve to? Pa to će nam trebati da bukvalno to zamenimo ovde u podintegralnoj funkciji. Ovu dvojku koju imamo, nju možemo da izbacimo ispred integrala, pa će to biti jedna polovina integral od, i umjesto ovog 1 kroz kosinus na kvadrat i pola, mi ćemo pisati 2 puta izvod, odnosno da kažemo diferencijal od tangensa od x pola. I to je sada dalje jednako. Opet ovde imamo ovu dvojku i dvojku, mogu da ih skratim. Dole će ostati 1, gore 1 i praktično imamo samo da izračunamo integral od diferencijala od tangens od x pola, pa se integral i diferencijal bukvalno ponište i ostaće nam da je rešenje tangens x pola plus neka konstanta c. Sljedeći zadatak je jako sličan ovom, opet radimo transformaciju ove trigonometrijske funkcije poluuglova, dakle kad vi dobijete ono 1 minus kosinus x, to je zapravo sinus na kvadrat od x pola, pardon, ovdje je bilo kroz 2, pa dakle ovo kad pomnožimo sa 2 dobit ćemo da je 1 minus kosinus x zapravo 2 sinus na kvadrat od x pola. Tako da ćemo ovdje u podintegralnu funkciju umjesto ovog 1 minus kosinus x pisati 2 sinus na kvadrat x pola. I to je sada dalje jednako, opet ova dvojka ne utiče na rezultat, možemo da izbacimo, imat ćemo da je to jedna polovina integral od dx kroz sinus na kvadrat x pola. A ovo 1 kroz sinus na kvadrat x pola nam deluje kao da smo mi imali neki kotangens, recimo kotangens od x pola, pa da smo mu tražili neki izvod. Što se dobije kad ja imam kotangens x pola pa mu tražim izvod? Izvod od kotangens x pola je minus 1 kroz sinus na kvadrat x pola i puta izvod od x pola. Rekli smo da izvod od x pola je jedna polovina, minus prepišemo, tu jednu polovinu napišemo ovako ispred, imamo 1 kroz sinus na kvadrat x pola. To je dakle jednako kotangens od x pola pa izvod. Sad množimo celu jednačinu sa minus 2
imat ćemo da je minus 2 puta kotangens od x pola, dakle izvod od to kotangens od x pola, jednak zapravo 1 kroz sinus na kvadrat x pola, pa ćemo umjesto ovoga ovde da pišemo upravo to što smo dobili. Dakle, imamo 1/2 integral od, umjesto toga pišemo minus 2 diferencijala od kotangens od x pola. Ovde skratimo ovu dvojku i ovu dvojku sa 2, ovde ostane 1, ovde 1, ovaj minus izbacimo ispred integrala, to će biti minus integral od diferencijala od kotangens od x pola, pa je to jednako minus integral i diferencijal se ponište i ostane nam samo kotangens od x pola plus konstanta c, veoma sličan zadatak ovom našem prethodnom. Zatim imamo integral od dx kroz 1 plus sinus x, e sad imamo problem, u prethodnim zadacima smo dole imali kosinusa, ovde imamo sinus. Pa onda da bismo ovaj zadatak uradili, ajmo nekako iz tog sinusa da pretvorimo u kosinus, dakle to će dalje biti jednako integralu od dx od 1 plus, a mi sinus x možemo pretvorimo u kosinus x tako što napišemo da je to zapravo kosinus od pi pola minus x, zapravo kosinus od pi pola minus x, da kažemo ono svođenjem na prvi kvadrant, dobija se sinus x. Jer mi znamo, dakle, da je sinus x jednako kosinus od pi pola minus x i samo primenimo tu formulu i sad smo dobili, da kažem, taj kosinus. E kako bi izgledala onda sada ta trigonometrijska funkcija poluugla? Ajde da se podsjetimo, znači 1 plus kosinus pi pola minus x, pa sa 2, to bi trebalo da bude jednako kosinusu na kvadrat od polovine ovog ugla, znači sve ovo delimo na 2, bit će pi četvrtine minus x pola. Pa to kad pomnožimo sa 2, imat ćemo da je 1 plus kosinus pi pola minus x, zapravo jednako 2 kosinusa na kvadrat od pi četvrtina minus x pola. I to je sada dalje jednako integralu od, dakle umjesto svega ovoga ovde, pisat ćemo da je to, dakle, dx kroz 2 kosinus na kvadrat od pi četvrtine minus pi pola, pa ćemo ovu jednu polovinu da izbacimo ispred integrala, ona ne utiče na integral, dakle, bit će 1/2 integral od dx kroz kosinus na kvadrat od pi četvrtina minus pi minus x pola, ovde nije trebalo, pišem pi pola. E sad, ajmo da vidimo čemu je jednak, recimo, tangens od pi četvrtine minus x pola. Mi znamo da je tangens, kad nalazimo izvod od tangensa, jednak 1 kroz kosinus na kvadrat od toga, dakle, od pi četvrtine minus x pola i puta, pošto je ovo izvod složene funkcije, izvod od pi četvrtine minus x pola. To je dalje jednako, izvod od pi četvrtine je 0, a izvod od minus x pola je minus 1/2, znači to će biti minus 1/2, 1 kroz kosinus na kvadrat od pi četvrtine minus x pola. I sad uzmemo i to pomnožimo sa minus 2 i dobit ćemo da je minus 2 tangensa od pi četvrtine minus x pola, pa izvod tog tangensa jednako 1 kroz kosinus na kvadrat od pi četvrtine minus x pola. I sada onda uzmemo i zamenimo ovde, dakle to će biti jednako 1/2 integral od, ovo menjamo sve sa minus 2, d od tangens od pi četvrtine minus x pola. Skratimo ovu dvojku i dvojku, ostaće nam ovaj minus, dakle to će biti minus integral od diferencijala od tangens od pi četvrtine minus x pola i to je dalje jednako minus tangensu od pi četvrtine minus x pola i plus neka konstanta c i time smo rešili ovaj zadatak.
To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.